Kompanija Lidl Srbije obaveštava svoje potrošače da će Lidl prodavnice tokom novogodišnjih i božićnih praznika raditi u nešto izmenjenom radnom vremenu. Kako bi zaposleni u ovoj kompaniji kao i Lidl i potrošači imali priliku da iskoriste poslednje trenutke za svoju prazničnu kupovinu, ove godine Lidl prodavnice će 31.12. raditi skraćeno do 18 časova. Prvi kalendarski dan ove godine je neradan, ali će već 2. januara vrata svih Lidl prodavnica biti otvorena u regularnom vremenskom intervalu. Kada reč o badnjem danu, prodavnice će takođe raditi skraćeno do 18 časova, a Božić će za sve zaposlene u Lidl prodavnicama biti neradni dan. U ovo vreme velike kupovina Lidl garantuje još povoljniju prazničnu kupovinu. U svojoj ponudi kompanija izdvojila 50 artikala čije su redovne cene zamrznute do 1. februara 2023. To znači da cene ovih proizvoda iz gotovo svih kategorija u Lidlu mogu biti samo niže, a sve sa ciljem pružanja podrške kućnim budžetima. 31.12. do 18 časova, 1.1. neradno, 2.1. regularno, 6.1. do 18 časova, 7.1. neradni dan, 8.1. regularni radni dan. Lidl vam želi srećne novogodišnje i božićne praznike.